Pozdrav ljudi i čudovišta, dobrodošli u moj novi video. I da ljudi, danas ćemo igrati boss fight. Kao i u prošloj epizodi, znači ovu epizodu snimam odmah posle prošle. Znači bukvalno vidjeli ste, promenio sam intro još u prošloj epizodi zato što je onaj stari bio malo osmoran. I kao što sam rekao u prošloj epizodi, obavezno pišite u komentarima, znači pišite mitove koje želite da pišem za Brawl Stars, kao su RS16 što snima za GTA 5 ili napišite ovdje ili na prošloj epizodi i dobit ćete pozdrav, naravno 3 ljudi ću da izaberem. Evo i dalje, evo pozdrav za Maki za 132, Marko KFG, pozdrav za Amil MR, da Martina. Igrat ću naravno boss fight. Ne znam koga da uzmem, probat ću da igram Nitu, znači ono, nadam se da ću da budem boss, ne znam. Bio sam jednom 2 puta za redom, ali sada me nešto neće. Evo, Nita je dobra za ovaj mod, mislim kada ste boss, evo vidite kao ovaj lik, bukvalno ono, Nita vam je najjača za ovaj mod, zato što ima onog Tibersa i ona ima, kad ste boss imate prevelik damage i stalno se puni ovaj ulti, tako da možete bacati Tibersa bukvalno na 20 sekundi, ono, ne u stvari na 10 sekundi, bukvalno čim ga ubiju možete baciti novog. Znači bukvalno broken je i plus ima 10k healtha ovaj njen Tiber. Tako da je ono broken, bukvalno nema šanse da je ubijete za 2 minuta. Ja mislim, jedino ako igra, ako imate neki bolji tim, malo ok, vidite, znači o tome vam pričam. Bukvalno je previše OP. A i ovaj medved je njen bukvalno pre jak. Znači pišite obavezno mitove, bilo kakve, sad ne znam, ne mogu da se sjetim nijednog primjera za neki mit, ali pišite mitove uglavnom, recimo, pišite ne znam, da li može neki heroj, pa ne znam, neku stvar da uradi ili da li je moguće, ne znam, bilo šta uraditi. Ne znam da li uopšte ima nekih mitova u Brawl Starsu, ali ako se neko sjeti, slobodno ostavite, to je kao novi serijal, tako da ono, nemam pojma da li ću da uspijem sam tim serijalom, možda i nije nešto specijalno, ali ono. I naravno šerujte kanal sa vašim drugovima da što pre dođemo do 1000 suba. Sad imamo već 520, tako da hvala vam na ogromnoj podršci. Možda nije neka velika podrška, ali bar imamo po 10 lajka na videu. Znači nije to ništa specijalno, ali ono, evo bacit ću ulti. Ok, dobro, sad smo je svi zagradili, to. Moj Tiber se fajta sa njenim. Ok, evo Poko ju je ubio. Uglavnom to nije važno ko je ubije, samo što trebate što ranije da ubijete Big Bossa. 36 kija, nice. I pogledajte naravno prošlu epizodu zato što sam otvarao 12 Brawl Boxa i 1 Big Box. Tako da nije loše, vidjet ćete šta smo dobili. Neću sada da odajem. Evo igrat ću jedan haste sa vama, naravno ko nije igrao u prošloj epizodi. Igrat ćemo on i ja duo. Znači uzeo sam showdown mod, mogli smo čak i, u stvari ne, ovo nije showdown, ovo je haste. Mogli smo showdown, ali postoji neki bug na showdown modu, bukvalno ne možete da igrate u roomu ovako duo, već morate samo da startujete sa random likom da se padnete u gameu, ne znam zašto, to mi se dešavalo jedno 2-3 puta, ali ne znam ja zašto. Ok, evo vidimo, on ima znači Mortisa level 4, to je rank 4, nije level i rank isto. Znači ono, ne znam koliko toga igra, verovatno pošto je manji level, ali uvežbat će se naravno, ono, mislim čim dobijete nekog novijeg brawlera, na početku ne znate da ga igrate. Evo, ne znam zašto neće da defa. Evo, ne provalju da ovdje ima. Ja nisam video izgleda, ja nisam bukvalno video da je Barley ubio, to jest srušio ovaj mortar. I nekako mi je težak ovaj Brock za igru. Trebate dosta dobro da gađate ove skill shotove i ladno mu je 5 health ostalo, ne vjerujem. Healovo se. I ladno me ubio, znači sa 5 healtha, ali nema veze. Ok, moni nas malo vode, evo baca ovaj mortar, ne, s druge strane, fail. Nisam video. Moram da ne ljudi, koji sam ja, bad luck. Malo vodimo, nice, vjerojatno je Mortis pušova. Šan da se približim do njihovog base-a pa da ultam ove rakete. Ok, Barley, ajde defaj, please. Ne. E sad, to je malo loše što radim, trebate uvijek da defujete.
Ultam, samo da ultam brzo, to je to. To ljudi, to. Ne, izgubit ćemo 8 helta, 7 helta, ajde defaj, brzo. Ajde, please, ne, izgubit ćemo ljudi, ja ne znam šta. Barley, da li je Barley ultovao? Bukvalno vidio sam da ima ulti. A ne, šta radi, što nije ultovao Barley. Uglavnom, GG, nice game, iskreno. Malo sam izgubio trofeja, ali ništa specijalno. Izaći ću sada pa ću opet da igram naravno boss fight. Ne možete ovo duo sa vašim prijateljem. Evo ovaj lik. Ne znam kako, dva puta sam bio ovaj boss za redom sa Frankom, ali sada kada snimam naravno da neće to da mi se padne. To je retko ono, bukvalno. Tačnije ono ako imate sreću. Ovdje je dao nas, pretpostavio sam. Ok, iz 2 šota me ubije, moram samo da se kampujem. Nemamo nijednog tenka, ja mislim. Da, nemam tenka. Ok, ne znam gdje je lik, evo je. To jest evo ga. Vjerojatno je muško. Ja ću da se kampujem. Dobar outplay ljudi, dobar. Ja ću da pokušam da se kampujem iz ovog kamenja. I onda ću da ga gađam, da. Ima ulti, ne. Daj, uvek me povuče čoveče. Sad ću da ultam. Ja, kakav sam ja pro player, ne verujem. Nema boljeg na Balkanu od mene u Brawl Starsu. Shines. Nice, ono, Tara je jaka za ovaj mod, dosta, samo što ja nemam nijednog Mystic heroja, nemam ni legendarnog, imam samo Franka Epic, to mi je najbolji kog imam, ja mislim. Mislim, zavisi ko kakvog heroja voli. Može nekom i da bude Shelly omiljena koju dobijete na početku, a ovako da voli da je igra, tako da ono, ovdje je 100% lik. Ne, mislio sam s druge strane nego sam bacio ovamo, ali nije ni važno. Za koliko, da malo da me ubije. Da, otprilike svakog ubijete za 3 minuta. Ono, bukvalno nije toliko teško da preživite 2 minuta sa ovim bossom. Zavisi da li ono, kog čempiona, to jest brawlera ćete da uzmete, ali ne možete nikada znate da li ćete vi da budete boss ili ovaj koji defa, pa da uzmete nekog kog vi želite, naravno, ili za bossa ili za ovog običnog. Znači, obavezno podržite ovaj serijal lajkom, ne znam šta, nije važno, uglavnom, nešto sam zabagovao. Obavezno podržite serijal lajkom ako želite da nastavim još. Ovo je već 12. epizoda Brawl Starsa, tako da dosta dugo snimam i ja ću da je... Ne, nisam ja ubio, nema ni veze, to vam ništa ne znači. Znači, obavezno pišite... Ok, evo, dobio sam koliko, 14 kija, znači 28 duplo. I ku 200 ljudi znam da množim sa 2, haha. Ok, fali nam 4 kija, uglavnom nije ni važno, neću sada više da igram da ne bi bila epizoda preduga. Znači, obavezno pišite mitove u komentarima i ubacit ću 3 ljudi, nekih naravno od vas, i dobit ćete pozdrav. Napišite, znači, evo, vidite koje sve brawlere imam, pa pišite neke mitove za te brawlere, znači bilo šta, ok, neću više da igram, znači pišite mitove za neke od ovih brawlera, znači evo vidite koje imam, pišite neke mitove za njih ili za neke druge, bilo koji mit, znači koji vam padne na pamet, samo to da testiramo, razumete. I znači ono, pogledajte prošlu epizodu, naravno, znači hvala na gledanju svim ljudima i čudovištima, ostavite like i subscribe, pozdrav!